Naš sagovornik danas je Jelena Nikolić, prvi potpredsednik Odbojkaškog saveza Srbije. Eto, naš savez se uvek trudi da maksimalno odgovorno pristupi svakom takmičenju. Nalazimo se trenutno u Vrnjačkoj banji gde je počelo Evropsko prvenstvo za pionirke. Kako to izgleda ovde na licu mesta? Pa, rekla bih jako lepo, zaista sam prijatno iznenađena. Dobro je poznato da je Vrnjačka banja grad kulture, međutim, evo, sve više postaje i grad sporta, posebno odlike, što mi je izuzetno drago. Imala sam danas priliku da vidim i kako to izgleda na terenu. Sve je zaista jako dobro organizovano, mi se ne kažem to samo ja, nego i drugi, da kažem, druge ekipe, drugi gosti koji su ovde. Svi su veoma zadovoljni, sve je to na nekom najvišem nivou, po meni kako i dolikuje zemlji svetske šampionke. S obzirom da poznajete, da se malo osvrnemo sad na seniorsku reprezentaciju, da dobro poznajete selektora Giovannija Gvidetija, ali kao i samu ekipu, kako komentarišete samo učešće u Ligi Nacija i šta možemo da očekujemo na naravnom takmičenju, tj. Na evropskim prvenstvu? Pa dobro, svima nam je, verovatno ima neki mali žal što nismo uspeli da se kvalifikujemo na Final 8. Znam koliko je to bilo, da kažem, stalo je bilo i treneru i igračica, međutim, treba biti realan, odbojkaška sezona je jako duga. Devojke su u pogonu i u klubovima i u reprezentaciji, tako da cijela Liga Nacija je igrala se u sastavu nekom kombinovanom. Ali ono što je dobro, što se videlo, da je iz vikenda u vikend sve bila bolja forma. Na kraju je, da kažem, za malo izmaklo taj plasman na Final 8. Ono, devojke treba se naviknu na rad Giovannija Guidetija. Pričala sam sa svima njima. One su jako zadovoljne, međutim, naravno da je potrebno vreme. Čekaju nas posle, naravno, neke druge akcije, tako da treba, da kažem, sačuvati baterije, malo se odmoriti i krenuti punom parom. Na naše veliko zadovoljstvo saznali smo da ćete vrlo uskoro kao prvi potpredsednik Saveza maksimalno se uključiti u radu naše organizacije. Jeste da, najverovatnije se vraćamo u Srbiju, što me raduje da će moći da bude mnogo više prisutna nego što je bilo prethodnih godina, ne zato što nisam želela, već prosto iz porodičnih razloga sam živela u Budimpešti i odatle ja sam se trudila koliko god je bilo moguće da dođem gde god je moglo, a svakako sam uvek sarađivala i sa predsednikom i sa generalnim sekretarom, tako da sam funkcionisali smo kao jedan tim, iako sam ja bila, da kažem, malo dalje. Tako da me raduje što će sad ova saradnja sigurno biti mnogo bliža.